I pan si imam vraća, dobro, našli moj novi video. Znači, danas ću da snimam vlog. Sad sam ustao, pala mi je pamet da bi mogao snimam, čujete po glasu, spavao sam 6 sati. Tako da, ono, snimat ću od prilike kada, kao što sam rekao, vlog i kao bit će skoncentrisano na ishranu. Bio sam prehlađen jedno 10 dana, nisam trenirao, prestao koristiti kreatin, izduvao sam se. Pa ću kao snimati taj proces recovery-a mišića. Izgledam ko retard najveći. A dobro, sad sam ustao, tako da braću moja idemo u vlog. Inače, ustao sam ovako rano, ali imam vožnju. Znači, zaspao sam oko 4, sad je 10 sati, tačno 10. Znači sad bi trebalo da mi počne čas. A ja sam ciku, tako da ono... oni znaju koliko sam ja retardiran, tako da... Nadam će mi oprostiti. Znači uvijek ću malo što moćnija. Evo ću pijem vodu, evo ću pale. Na čas kaznit ću, ono 10 minuta. A kao sam rekao, znaju koliko sam retardiran, tako da... očekuju ovo. Kasnije, tako da... vidjamo se, braći. Znači, ja već onda vam kažem, ako neko od vas ne vozi, da vam da brat tutorial, što bi mi je li rekao, samo pun gas i ništa, prva, druga, benzina, i to je to. Grinders, znači, braću, kao što sam rekao, samo pun gas i čemu, jer se javim, i to je to, ne sjeći. Preko je boje, preko nije boje. Uskoro, braće, sve zalećemo jako. Gledat ću moći to da snimim. Vidite, braca, kako drži gašćinu. Idemo, braćo. Idemo, možete da vidite, bratiće. Oba. Ložemo nazad, sad se zaleteo. Jer sve kad odvezemo nazad, ima da idemo pun gas. Čemu to? Čekaj, vrata, pa ću prizmat će mi po. Metro, ovo je a peko nije moje. Idemo pun gas. Pun gas, da. Ma to si ti Luj tester, ali? Sjamo. Luj tester, ali? Ja bih ga ne mogu da vam snimam napred. Sorry. Opa. Umbra. Nikoga ne interesuje. Ja me braćo, sad sam se istuširao, znači malo sam drebao što bi se reklo. Posle vožnje napravio sam has. Trebam sad da jedem, ne znam kako ću pojesti, snimit ću, ali sam sve napravio i posle toga trebam da idem u teretanu. Tako da sad ću snimiti lagani fizik update. Kako sam se izduvao od kreatina. Šalim se, bio sam i prehlađen, nisam trenirao 2 nedelje. Trenirao sam jedan dan u posljednje 2 nedelje. I prestao da koristim kreatin jer nema se vraćao kreatina. Tako da jebi ga dok ne kupim drugi sam na nekoj mali pauzici. Tako da sad ću da vam snimim fizik. Mislim da ovaj neki ugao onako solidan dobro. Znači krećemo, ali zapravo izgledam onako dobro, brat. Mums. Znači evo ga, ovo je početni fizik, znači krećemo bulk jako svaki dan 3000 kalorija, ovo ono. Malo sam izgubio tu na grudima, trušnjavac i ono, to se popravi lako. Biceps mi je samo izdovani, ali što ovako izgledam, braću, ko da sam svaki dan trenirao, jel? Ovako ne izgledam moj život, jel? Ovako šorc ne igra. Ne, ne izgledam ovako život, ja sam izjemao. Od ovoga, krećem, čekaj se približimo. Leđa. S jedne strane. Ispred, to da. Znači mums, a ovo je sve svetlo, braći, ali me zajebalo se. Znači, juu, sad sam spaltao. What the fuck, jesi znam ovako je gledao? Mora. Vrde, si! Čemu, ništa, ide sad da uzim da hasam, tako da snimam u hasu, tako da ono, idemo se. Grinders, čemu? Čekaj, evo ga, braću. Znači, bratic je ispeko, kako se ovo zove, pržnici, znači 6 prženica i ovo sve ne pogledajte mi ovo.
Znači, ovaj has od 1.500 kalorija, ako ja ovo uspem da pojedem u narednih jedno pola sata, znači ja sam pobedio iskreno dodavanje mase, tako da snimit ću pa ćemo saznati uskoro, bre. Rekula gangi, ne pričaj, drži me vredi na red. Voli kad nam otirara, dođem ti u stanski, da sve dok bežim od policije. Velika ne vodi ne zazim. Evo ga, braćo, ovo mi je ostalo špola. Znači, ja ne mogu da zinem više, a moram da pojedem sad prvi teretanu. Slušaj, CC, vrate. Čamo, CC. Oslo mi je ono parče onog sranja. Tako da, eto, pojedem ovo. Popijem neki, oslo mi ovako malo kreatina. Nije mi dobro, popijem to. Popijem G Fuel, da me onako pogodi. I palimo, da kidamo, braćo. Znači. E, braćo, sam da vidite kako je brat failovo. Ostalo mi je pola ovog i ovaj jedno parče, ne mogu, braćo. Znači, ne možete da razumete kako je nemati apetit. Znači, napravim sve za has i ne mogu, ne vas, dovoljno sam pojeo, tako da ono... Čekaj, idemo da uzmemo G Fuel. To mi je pre-workout, ono, obavezni. Znači, bez G Fuela se ne ide u teretanu. Tako da, ono, kad sam jednom probao pre-workout, ja se sjetio da imam G Fuel, rekao, bože, tamo. I ja sad popijem G Fuel i kreatin i palim u žim, braćo, a? Čemu? Znači, plan mi je, ne znam kako će ovo uspjeti, sad je pola šest. Trebam u pola šest budem teretani za 10 minuta biti. Znači, imam da pojedem picu, i onda moram kupim belo meso posle teretane za baš malo proteina. Znači, belo meso, picu, moram pojedem, srednju onako ja ću napraviti, vidjet ćete. I shake moram uveče pred spavanje i to je to. Znači, te tri stvari, ja prvi obrok nisam pojeo. A trebaš za tri, tako da, ne znam, ja ne znam šta sad moram, što se okrećem ko retardiran ruđ. Ja sad ne znam šta, moram da radim u teretani da bi ja to mogao da pojedem, ali da. Ništa, idem na trening, pa se čujemo posle. Kao neki u glavi nešto. Mlaka čisto nebo, braćo. Ništa, idem u džimaricu. Danas radimo leđa biceps. Tako da, ono, krinđer sam. Ćao. Vidjamo se. Jave, braćo, završila se džimara, znači, oto fao se te gune. Čemu fokus? Znači, trebalo bi sad da jedem nešto. Vredno ću napriti picu, pa ću jesti na silu. I tako, igrat ću neki CSGO sad, vjerojatno. Tako, ono, čujemo se posle, braćo. Vidjet ćemo šta ćemo još da radim. Ja ovaj vratit ću ovo, pa ono što stigao Ćiku. Čivio sam prodavnicu ovo ono. I sad imamo kako izgleda ovo i sa pampom, idemo ovo. Sa pampom što sam ja u Fortnite-u, nisjeći. Ja sam radio leđa biceps. Vidi se to biđo, da. Prošajci bož, znači i ovi i to ove grudi. Čau. Znači, to je to, odradilo nas je lepo na biceps. Evo i djale. Ne znam, nije kako da fleksam leđe kad ih ne vidim. Ali ono... Bra, kurči se. Kurči se debilčino, a... Prvi obrok još nisam pojel do kraja, tako da, ono, ne ide ga stikako. Sad idemo, braći, u sobu. Završimo prvi obrok. Prvi obrok završavamo u 9 sati uveče. Čekaj, znači, ja sve to lepo isplaniram, to što se tiče hrane, ali ne ide ga izbrati, ko treba da stigne.
da se jede, ne mogu već, nemam apetit, znači moram neke steroide da se napadam, ko nik se čemu. Ništa, idem sada da završim obrok pa se vidimo. Stavim ovako, kako stavim kameru, ovo gdje ćemo. Sorry, sorry, vraćam se za prste, dobro dok imam, čemu, koju, malo ukrivo, sorry. Znači, što da kažem, da, ako ne stavim kupim bijelo meso, nije strašno, tako da, bit će blizu 3000 kalorija, konta bit će, ovo je 1500, onda pizza, ajde da kažem da ima 800, to je 2300, napravim malo bolji shake, od 1690, 2300, bit će 2950 kalorija, tako da je to sasvim dovoljno, jeste bilo dobro kad bi ja pojao bijelo meso, to bi se dodalo jedno 3400 kalorija bi bilo. Ali vidjet ćemo, tako da idem sada ovo da pojedem. Konačno u 8 sati završavam doručak. Znači sad vidite braćo kako je taj neko mršav. Znači nadam se da niko nema ovih problema da ne može da jede. Ovo sad se muči svaki dan. Tako da ono, idemo u HES. Ja ga stigao da Deloitte pravi picu. Znači imate jedno pravilo kod pravljene pice. Ovaj tigan je sad kao prljav, ovo je od kulena, ono mast. Znači ima pravilo da ne smete da perete tiganj ako ne napravite tri pice. Znači moraju tri pice da se naprave da bi ja mogao da operem moj tiganj. Jer je greo te da peremo tiganj ovako, samo zbog jedne pice. I ništa, idemo sad da pravimo tu drugu picu, nešto ispalo, ne znam čemu. Tako da snimam vam, brat, kako se pravi. Znači, stavite kepač, izredate sir, onda posle toga mećete kulenaru. Što ja ne mogu ovo jednom rukom da otvorim, jer sam bogat i ne otvora sa ovim. I onda posle toga maslina odijem par komada, tako da ono. Tuto. Jebote, ja stavio, zaboravio da vam snim. Vidite ovu čistoću, braću. Sorry, čuo sam po avionu, znači kulen. Sjetio se da postoji origano, pa sam stavio, stavite masline i ono, to je najbolji obrok za maso, realno. Ja mislim da ima oko 800 kalorija. Bukvalno sam za 2 minuta napravio picu, bit će gotovo za 15, znači ja 15 minuta pečem na 200 stepeni. I tu je to da se maca mas! Idem sad za PC, najmalim 15 minuta, tako da ono, vidimo se. I evo ga, vraćo, pizza master. Jela se, samo cringe, a baš sam ga sad iskreno džo jako. Znači, bum. Da, čekaj da uporam. Da. Pogledajte vi kako ovo izgleda, ovo vam je penicilin za maso, braći, tako ja zovem ovu pizzu, znači penicilin, baš, idemo da isječemo i to je to. I braći, kako smo rekli, prvo pravilo pravljanja pice je da posle svakog trećeg pranja peremo tiganj, tako da tiganj ostavljamo u kuhinji. Otvaram vrata. A vidite kako ovo čisto izgleda, braći. Čekaj, moram sad ovako da se zbogadim. To sad ću ja da jedem pizzu uz Fortnite. Nećete verovati, Lloyd igra Fort. Znači, sada znate da ne streamam Fort zato što ono ne tryhardam, igram ovako for fun. Igram sa face memberima, evo ga ovde face member 1. Znači, ja kao prestao da igram i zovem i dalje da ga boostam. Tako da ono, džabe face, brate moj. Evo tu pizza, tako da ono, idem sad da igram malo Fortiće, ono možda snijem nešto, nemam pojma. Niki highlights nešto, pa se čujemo posle. Kako sam na ovakako znam šta debil radi, op! A sad si jako iskren, sad ono medalju ti treba dat. Čekaj sekundu, da, htio sam da krenem, da smotam buksnu. Sad, jel, a kako to vrate moj? Evo ga vratio. Hausla se pizza, sad je 9 sati. Ne znam, sjebole. Ne znam, dodao sam bijelo mesa posle.
Prvo što treba mi da idem po to, da je plaća da su 200 dinara, a iza ćoška mi hamburgerija. Tako da, pet skrolit picu, pa ćemo vidjeti za za lobe. Ma lacu. Ne bi je tu, gdje je zabolao. Ništa idem ja jedem. Ja kako pavio sa pice. Bidele. Samo, cringe. To se kaže da. Tako da koji se izbacimo Megle video, obavezno lajkujte ovaj video. I za to, pale gluđe kasa pa se vidimo, braćo. Braćo, 12.50 je. Siri. Znači sad treba da napravim protein shake. Vratno neću saditi proteine jer sam već stavio, sad ću kikiriki puter, malo ovasa, hypermass, inače to mi je, kako se to kaže, ne strategije, nemam pojma, brać, tajna bulka, znači koristite suplement, na primjer imam hypermass kome je istako rok trajanja pre mes i po dana, tako da slobodno ga koristite, jer ako se nakupe bakterije, to je samo viša kalorija, tako da ono čilanje, to je sve ide u bulk. Tako da ono lagano ide sad po sve to, da zakupim ovde, pa ću da vam snimim kako se pravi, ja sam ja, a? I tu je to, vidimo se. Braći, ali mafini su život. Mnogo, mnogo test ukus imam. Stavio sam banane, i krela i hypermass kome isto korak kao što sam rekao samo bonus kalorije tako da ono kranje sve imamo kikirike puter u koliko sam ulijem malo jako sad ću malo maslinovog ulja da vas odradim na mast tamo i fritera mleko. I šta bi još mogao da stavim? To je to. Ništa, šta će ovo da stavim? Uvijek će biti ukusan šejk, evo moja mamo. Da, ovas, malo. Valja se. Ali ovaj šejk neće biti ukusan, ja to vama ne mogu da objasnim. Ne vas, ajde, mutim pa šta je ispane, jedet ćemo. I evo ga, braćo, šejk je tu. Ovo je čaša 0.5, tako da s prilike ima 0.4 ili 400 ml šejka. I, ajde sad peruk, i pojašću šejk i malo smoće, još da dodam, i to je to. Če završimo danas sa nekih, a nemam pojma, valjda ima oko 3000 kalorija. Tako da ono, imam sad zapikam još jednu CS-a. Ono lujto, braće, mora se nosi jako. Tako da, čujemo se, braću, uskoro će biti gotov vlog. Evo, veću. Sad sam ja smoki. Evo. I, ček, nisam još popio shake, igra se CSGO, bar napije, posljednja runda. Upravo vraćamo. Nije još kao je ovo tako dana. Tako da, popio se smoki, uskoro će shake, drlja se CS, i uskoro ću spavam. Biće je dva kad legnem, jebi ga malo je kasnije, jel ono. I... Eto, hvala svima koji ste gledali ovaj vlog, a u šta mi pričaju. Čekaj. Hvala svima koji ste gledali ovaj vlog, bacite like ako vas video, i ako nije naravno, gledajte ovo rame, joj, ne sme nikako. Tako da bacite like na ovom vlogu i... Ako bude došlo da jedno barem 20 lajkova, izbacimo Megle klipove. Znači, baš su faro Megle klipa imam. Što mi ono ustimo, what the fuck, pukla mi usta. Krenuo mi CSGO meč, tako da palim ja vraćo, a mi se vidimo u sljedećem vlogu, a do tada imate jedan veliki pozdrav. Vidimo se, vraćo.